Novozelandska aviokompanija zapravo uvela je pravilo tokom juna. Svi putnici pre ukrcavanja na međunarodne letove morat će da se izmere. To otvorilo mnoga pitanja. Da li će neko biti vraćen sa leta zbog težine? Šta je smisao o tome? Kome idu podaci o tome koliko kilograma ima svaki putnik? Odgovore zna Aleksa Španjević, urednik vazduhoplovnog portala Aviopress. Aleksa, da li kompanija ima pravo da nas izmeri? Dobar dan i hvala ti što si deo emisije Mi danas. Dobar dan. Je li ima pravo da nas izmeri? I koje aviokompanije? Očigledno neke imaju. U suštini, aviokompanije imaju pravo da vas izmere, ali problem nastaje u tome kako se sve to interpretira. Naime, kada je aviokompanija Air New Zealand objavila vest da će uskoro da meri svoje putnike, tačnije od kraja maja do početka jula, će da meri masu svojih putnika, pojavili su se mnogi novinski naslovi, mnoge kritike aviokompaniji, kako je to diskriminatorno, kako se time ulazi u privatnost putnika, ali istina je zapravo potpuno drugačija i iza toga stoji jedan sistem, stoji nešto poprilično logično i što ću vam ja danas naravno i objasniti. Recite nam šta je smisao u suštini ove mere? Dobro, u suštini svaka aviokompanija, to je svaki avion pre nego što poleti, mora da posada aviona, mora da zna koliko je avion težak, koja je masa aviona, da bi znali koliko goriva treba da se sipa i jednostavno da bi se napravile kalkulacije koje su bitne za bezbednost leta. Te je jedan od parametara koji ulazi u tu računicu i masa putnika, računa se sve. Računa se težina, masa aviona, računa se masa posade, masa hrane koja i odlazi na avion, masa sedišta, sve se ukalkuliše i naravno masa prtljaga i masa putnika koji, za koje mora da postoji neki broj kojim bi se utvrdilo ako recimo avion ima 100 putnika, ako znamo da ćemo tog dana imati 100 putnika na letu, mi moramo taj broj 100 da pomnožimo sa nekom prosečnom težinom putnika. I tu dolaze ova istraživanja i ove analize. U suštini radi se o tome da će aviokompanija da meri prosečnu masu putnika. 10.000 putnika će biti obuhvaćeno ovim istraživanjem i cilj je da se dođe do podatka o prosečnoj masi putnika i njihovog ručnog prtljaga. Objasnio sam zbog čega je to bitno. Bitno je da bi se u kalkulaciju, da bi se jednostavno kada se računa koliko je avion težak, mora da se zna i koliko su teški putnici. Jednostavno, to je podatak bez kog avion ne može da poleti, mi moramo da znamo koliko avionu, recimo, treba goriva. Da, zbunjujuće nam je sve, pa zato smo te pozvali kao profesionalca da nam odgovoriš na ovo pitanje, neka nova pravila, ne želimo ništa da tumačimo kao teoriju zavere, pa evo da vidimo zbog čega je to u onom avio bezbedonosnom smislu zapravo važno za ovu aviokompaniju koja je upravo krenula sa ovom vrstom istraživanja. Aleksa, ko će moći da vidi te podatke? To je sad aktualna tema koja se uvek, zapravo koja, mislim, o kilogramima i koliko će to naravno biti, ili je to zapravo tim koji će proračunavati i dolaziti do ovih podataka koji će biti značajni za čitavu aviokompaniju. Ali ko zaista dolazi do tih podataka? Kao što se moglo i očekivati, mnogim putnicima nije baš bilo sve jedno kada su čuli da će morati da se mere pred ulazak u avion, ali hoću da ponovim, samo 10.000 ljudi će biti obuhvaćeno tim merenjima. Naime, na gejtovima međunarodnih letova iz Oklanda u mreži Air New Zealanda, znači pre svakog leta, biće postavljene dve vage, jedna za putnika, jedna za njegov prtljag. I šta je zanimljivo, te vage neće uopšte pokazivati kilograme, neće postojati neki mali ekran na kome piše taj putnik ima toliko i toliko kilograma, ne. Jednostavno, svi ti podaci su anonimni, ne daje se ni ime, ni prezime, nikakvi podaci, samo se stane na vagu i ti podaci odlaze u bazu podataka aviokompanije. I niko, jednostavno, ni zaposleni u aviokompaniji, čak ni ti putnici koji se mere neće moći da znaju njihovu masu, koliko imaju kila. Jednostavno, to je sve potpuno jedan anoniman proces. Čak i ljudi koji obrađuju podatke apsolutno nemaju pristup imenu, prezimenu putnika ili bilo kojim podacima o njemu. Ceo proces je, ponavljam, potpuno anoniman i
aviokompanija je zapravo ohrabrila svoje putnike da dođe da se izmere, zbog čega, pa rekao sam prvo, zbog bezbednosti aviosaobraćaja, mora da se zna koliko je avion težak, mora da se zna pre nego što se poleti, da bi se, evo, najprostije da kažem, sipalo dovoljno goriva u avion, ali također je bitno da se zna i zbog efikasnosti aviona, jer ako avion nosi više goriva nego što je potrebno, avion je samim tim i teži, trošit će više goriva kada je pod većim opterećenjem, tako da ova priča ulazi i jedan domen ekologije, ako hoćete tako, zato što ako se zna preciznija brojka koliko su putnici teški, jednostavno dobit ćemo tačni podatak koliko goriva treba da sipamo i neće biti potrebe da se leti sa rezervoarom koji je puniji nego što treba da bude, time će se smanjiti potrošnja goriva, smanjit će se zagađenje, tako da mislim da je ova priča potpuno legitimna i ovde nema, po mom mišljenju, ništa sporno. Ništa sporno, ništa strašno. Znaš, sad ovo sve vreme razmišljam dok pričaš, postoji vaga, ne znam da li si tu upućen u Knez Mihajlovoj, gde bukvalno kad staneš, valjda da bi te motivisala da malo skineš i uradiš na kilaži, ona glasno izgovori tvoju kilažu, ono, na centralnom šetalištu, da. Tako da je ovo mnogo bezbolnije. Nisi znao da to postoji. Da, da, da. E, samo mi reci, ranije bilo takvih ili sličnih akcija koje su takođe se, ili sličnih kažem, pa nas ti podsjeti, koje su bile važne u nekoj fazi, ako govorimo o određenoj avion kompanije, koja je davala dobar primer ostalim avion kompanijama i koja utiče, evo, na različite segmente, upravo to poletanje, na različite segmente našeg života, naveo si i ovaj drugi, a to je ekološki. U suštini, ova istraživanja se rade na svakih nekoliko godina. Ovo nije nikakva novina ili bilo šta što je neko sad tek izmislio, ovo se radi godinama. I evo recimo Air New Zealand je radio ovo isto istraživanje pre 2 godine, ali na domaćim letovima, kada još nije bilo, kada međunarodni saobraćaj još uvijek bio malo na nižem nivou od onog predpandemijskog. Tada se radilo istraživanje isto ovako za domaće letove. 2015. godine je rađeno isto ovako istraživanje za međunarodne, znači potpuno ista stvar. Jednostavno, ovo je neki proces koji se ponavlja iz godine u godinu i važan je zato što imali smo pandemiju koronavirusa, mnogi ljudi su bili u kućama, nisu mogli da vežbaju, nisu, možda su se hranili nezdravo. Aviokompanije moraju to da znaju da bi mogli da prilagode svoje avione, jednostavno da se zna koliko će se goriva sipati, ali ovo nije ništa, kako da vam kažem, ovo nije samo slučaj na Novom Zelandu, ovo se radi svude u svetu. Recimo, u Evropi je ovo istraživanje rađeno 2021. godine, čini mi se, kada je Evropska agencija za bezbednost saobraćaja, aviosaobraćaja, vršila ovako isto istraživanje i došla je do updateovanih podataka u odnosu na prethodnih 10 godina i jednostavno updateovali su prosečnu težinu putnika, prosečnu težinu njihovog prtljaga i sada aviokompanije u Evropi mogu sa sigurnošću da kažu dobro, u redu, toliko su naši putnici su toliko teški, mi ćemo sipamo toliko goriva. I to je jedan sasvim normalan opet, proces da, i opet, mislim da se... Aha. A opet može da utiče... Da. A opet može da utiče na novo uspostavljena pravila, to je koliko mi zapravo treba da ponesemo prtljaga, zato što su to već uveliko aviokompanije uvele kao jednu vrstu pravila, ali ukoliko ne ispoštujemo to pravilo, onda ćemo to doplatiti, ali baš ti hvala što si nam objasnio zašto sve. Šta, nešto se mrštiš, nije to baš zbog toga? Kaži, kaži. Rekao sam da će te vage neće označavati, neće pisati nigde koliko je prtljag ili putnik težak, tako da nema, kompanija ne može da vas provali, da kažem, ako nosite malo više prtljaga, a svi nosimo. Jednostavno, a pogotovo Air New Zealand koja je legacy kompanija i koja nije toliko striktna po težine prtljaga, da letite možda Ryanairom, Vizerom, EasyJetom, možda biste imali koji problem, ali sa Air New Zealandom ja sumnjam da će neko da ima problema sa težinom prtljaga. Bio ovo Aleksa Španjević, urednik vazduhoplovnog portala Aviopres, veliko ti hvala što si bio tu i donao nam i divnu energiju, a i objasnio nam, znaš, mi odmah kao kreće frka čim krene ova jedna ovakva informacija i zato nam je važno da profesionalce pitamo o čemu se tačno radi.
E, gledamo sad malo reklamu, ovaj, koja je zapravo deo promocije aviokompanije, ili smo je već, naravno, sve vreme smo je pratili dok smo razgovarali sa Dobom i to kompaniju o kojoj smo malo čas pričali. Hvala ti što si bio deo emisije Mi danas i našeg programa koji, naravno, je svakodnevno na televiziji K1.